Pravimo palačinke, jer ko ne voli palačinke? Sada svako ima neki svoj recept. Oni koji su iskusni u tome vrlo dobro znaju, njima ne moram da solim pamet, ali za početak evo kako da napravite sigurno dobro testo. Na kraju krajeva i možda onaj koji je iskusan će saznati neki novi trik, jer znam kako da budu sigurno meke onako iznutra, a hrskave s polja i kako da 100% uspeju. Ja sam merila, tako da ću vam reći i tačne mere, ali su trikovi u nečem drugom. Ne u tome što ide unutra, jer svi znamo što već ide u to testo. Obratite pažnju kada ih napravimo. Ovdje imam i tanke i debele, dakle za svakoga po nešto i reći ću cake i za to. Onda punimo. Da li ćemo kremom, da li ćemo mlevenim keksom, kajsijama, malinama, jagodama, šlagom, šta god ko voli, ako mi volimo sve, jer volimo palačinke. Krećemo sa receptom za lepe, mekane palačinke koje svakom će da uspiju, čak i početnicima. Za početak uzimam jaja. Važna napomena, dakle ovo je jedan trik koji je vrlo bitan, jeste da jaja i sve namirnice ostale budu sobne temperature. Dakle, ja sam ova moja jaja izvadila, imam 3 jajeta da znate, izvadila pa ne znam, pre nekoliko sati da bi bila sobne temperature iz frižidera. Isto tako, ovdje sam i čašu mlijeka koja nam je kasnije potrebna izvadila da bude sobne temperature, a vidjet ćete kada dođe do vode u čemu je caka vrlo bitna. Evo, tu su mi 3 jajeta. I sada, ja ću mutiti žicom ovog puta, iako uglavnom to radim mikserom, prosto sam tako navikla i moji su uvijek tako radili, ali da bismo se bolje čuli, da nam ne bi smetao onaj zvuk, ovog puta ću uzeti žicu i može. Čisto da znate početnici, ako još uvijek nemate mikser u svojoj kući, može i ovako. Sada ovdje ću staviti i šećer u ova jaja. 3 ravne kašike šećera. Možete i manje, ali ja ponekad stavim i više ako znam da neću stavljati neke preslatke prelive posle, zato što dobiju onako lep miris. Čak i kada pravim slane palačinke, ja dodam šećer unutra. Slane u smislu slano punjenje, šunka, neka kačkavalj, šta god. Ja stavim šećer u ovo testo zato što dobije nekako na nečem. Ne bude preslatko, ali bude prosto ukusnije. Neće smetati da znate. I sada samo dobro mutite, da li mikserom, da li žicom, da se prvo šećer i jaja sjedine. Ne morate odvajati belanca od žumanaca, kao što se to radi u američkim palačinkama, već 3 jajeta skroz cijela stavite unutra i mutite. Tako, rastvorili smo ovdje šećer. I sada ću dodati malo soli, bukvalno prstohvat. To je dovoljno da bi nam testo bilo ukusnije. I sad, kad smo ulupali jaja, ide sljedeća stvar, a to je mlijeko. Mlijeko, dakle, sobne temperature. Ukoliko nemate vremena da čekate, jedu vam se palačinke ili vašima, pa izvadite skroz iz frižidera i odmah pravite, neće to biti sada ne znam kakva greška, daleko od toga. Ali ono što čini razliku je zapravo, ako sve uzmete hladno, sve sastojke, i jaja, i mlijeko, i vodu, palačinke će biti tvrđe. Ima i caka za to kasnije kako da ih omekšamo, ali generalno će biti tvrđe i onako krute. A ako hoćemo da budu meke, baš lepe, onako i rupičaste i divne, samo okrajci da budu onako hrskavi, onda je vrlo važno da bude sve sobne temperature i to je taj savjet, odnosno trik koji pravi razliku. Kada smo umutili sada i ovo mlijeko sa jajima i šećerom, na red dolazi brašno. Imali smo šolju mlijeka, čašu. Bitno je samo da sve to budu iste mililitraže. A ja sam uzela ove neke šolje standardne, mislim da imaju oko 300 mililitara. Ovdje mi je brašno, sad ću polako da ga dodajem, mutite sve vreme i gledajte da se ne naprave grudvice. A ako se naprave, što verovatno i hoće u nekom trenutku, onda samo mutite, lupajte dok se ne razbiju skroz. Ne brinite početnici, ovo stvarno ništa nije mnogo komplikovano, zapravo i teško. I moram da priznam da sam ja čak sama uzela i merila da bi znala kolike su mi tačno mere, jer to domaćice vrlo dobro znaju, iskusne koje prave dugo palačinke, da zapravo odokativno to već radimo. Malo ovoga, malo onoga i budu uvek dobro. Naročito u odnosu na to kako volimo da ispadnu, jer neko voli debeljuškaste, neko voli tanke.
Moja baka je recimo uvek pravila, jedna iz Slavonije onako debele masne, a druga je pravila tanke. Tako da je stvarno stvar navike, ne postoje prave palačinke prosto, ali je lepo kada su onako meke i malo onako krckavije sa strane po obudu. Tako se. Sada kad sam umešala ovdje i brašno, dodajem vodu. Kad smo kod vode, neko pravi palačinke koje su skroz bez vode ili skroz bez mleka ili jedno ili drugo, neko pravi pola većina, neko stavlja i gaziranu vodu. Dakle, kad je voda u pitanju, bitno je da bude vruća. Dakle, slobodno stavite, možete čak i da provri. Dakle, vrela. Ja često stavim onu na najjače, na česmu, onu najtopliju, da se ošurim bukvalno. I takva voda nam je potrebna, a ne hladna. To je ta isto caka koja pravi razliku. Evo. Sad ću da proverim da li sam dobila gustinu koju prosto ja volim i kako smo navikli. Za to mi je potrebna kutlača. I evo. Ovo je, početnici, da znate, otprilike neka, pa hajde kažem, ne mogu da kažem idealna, jer svakom je nešto drugo idealno, ali neka optimalna gustina koja nam je potrebna da imamo onako baš dobre, sigurno dobre palačinke. Sad, da li po svačijem ukusu ne znam, ali sigurno dobre. Ako želite, sad slušajte dobro, da budu gušće, ako ste navikli na one debele palačinke, onda obavezno dodajte još malo brašna. Ja sa strane uvijek i držim malo brašna jer često mi bude razlika nekada i u tečnosti jaja budu veće, pa mi je potrebno malo da dodam. Vremenom ćete naučiti, kao što sam ja pokazala kutlačom, kada napravite ovo, da li je to u redu ili ne. Posljednja stvar koju dodajemo, neko to stavlja, neko ne, meni znači, jer opet budu onako kad se peku izdašnije, lepše. To je 3 kašike ulja. Iako ću i podmazati kasnije tiganj, ja i unutra volim da dodam ulje i sada možete ovom žicom kojom sam malo pre pravila da promešate, a evo, ja ću ovom kutlačom, bit će opet sve sjedinjeno i lepo. I to je to. Ovo je otprilike neka standardna mera, imat ćete dovoljno palačinaka, međutim, mnogo vole da ih jedu i tu uvijek dođe i neko društvo, tako da ja uglavnom pravim duplu meru. Kažem, bit će i od ove mere dovoljno, ali ako baš imate goste koji vole da se goste, onda dodajte malo više, odnosno duplu meru. Ili još pola mera, bitno je da budu razmere po ovoj. Sada, ovo će iskusne domaćice i domaćini znati da dok pravimo ovu smesu koja se zapravo vrlo brzo napravi ovo testo, vi možete već na samom početku da stavite tiganj na šporet da se greje. Jer je bitno da tiganj bude dobro zagrejan kada se peku palačinke. Ja sad idem korak po korak da bi početnici se vidjeli, ali vidjet će oni vremenom da bukvalno greje se tiganj, za to vrijeme ćete napraviti sve ovo ovdje. Evo, uzela sam tiganj i podmazala uljem. Možete to da radite, neki papirić da umačete pa da mažete. Možete samo onako iz flaše malu kap, to često pa onako izvrtite. Ali evo, sada mi je ovo zbog, opet kažem, slikanja zgodnije. Tako da, bitno je da imate dobar tiganj koji je ako baš pravljen za palačinke, možete onaj za jaje, ostale stvari ako baš nemate. Kada je ovako teflon, onda i ne mora mnogo da se podmazuje. Dakle, neće se zalepiti, svakako jer ovdje u smesi već ima ulja, ali prosto budu lepše kada vrlo malo podmažemo. I sada, kao što sam rekla, stavite na jaču temperaturu. Dakle, ovdje ne može biti onako slaba temperatura. I one se zapravo brzo peku i da se dobro ugreje tiganj pre nego što stavljamo palačinke da se peku. Jer recimo imam baš dosta ovdje dole tiganja, međutim uvijek se vraćam na ovaj neki stari u kom mi palačinke ispadnu najbolje. Zapravo verujem da svaka kuća ima tako neki tiganj koji je onako sigurica. I evo, uzimam kutlaču, tiganj i sada, opet savjet za početnike, vremenom ćete tačno znati koliko da izlijete. Meni ne ide čak cijela uopšte ova kutlača. Evo, pogledajte, nego bukvalno pola, jer je velika. U odnosu na prečik vašeg tiganja, u odnosu na kutlaču koju imate, neke su manje, neke veće, tako da ne smijem da vam kažem stavite celu, što ako neko ima ovoliko veliku, to je bukvalno za 2 palačinke. Oni koji imaju manju bit će taman i sve u svemu. Pečemo je, vidjet ćete, dok se onako ne odignu ivice, to je potrebno nekih 30 sekundi. Nađite nešto čime ćete okretati. Prvo ovako ivice vidjet ćete, pa onda celu. Vremenom ćete naučiti i ono prevrtanje.
kada samo bacate. Nije toliko teško, ali je bitno da bude tiganj koji je nelepljiv. Onaj koji je više lepljiv ne možete da bacate, ali i o tom potom. Prvo da napravimo ovako naše palačinkice. Inače, ovaj video posvećujem Dači, kamermanu s mog posla. To je mlad dečko koji tako želi svoj devojci svašta da pravi, ali kaže ne znam osnovne stvari, što da stalno učite neke specijalitete, tako da evo za sve početnike, Daču i sve druge, kako se prave palačinke, a da sigurno ispadnu dobre. Biće ovdje i raznih punjenja. Vidjet ćete, pravit ćemo i sa nekim kremovima i džemovima, i jagodama i svašta, tako da to je već proizvoljno. I evo, sada je nakon nekih 30 sekundi okrećemo na drugu stranu. Hop, hop, hop. Odvojite je ovako ako se slučajno zalepila i nastavljamo da pržimo. Čujete kako se lepo prži i vrlo brzo i sa druge strane gotova, tako da znate, palačinke se, naravno govorim početnicima, ne peku dugo, malo im je potrebno. I eto, toliko je lako. Hopa, vidite i s ove strane i idemo dalje. Opet možete i ne morate, opet ćete znati najbolje svoj tiganj da podmazujete. Ja, iako nema potrebe, kažem, volim malo, prosto budu mi lepše. I odmah ide sljedeća. Čujete ovo pš, tako treba da bude, razmažite do kraja, ovako razlijte po celom tiganju i pečete dalje. Nekada radim paralelno, naravno na velikom šporetu, 2 tiganja i onda bude očas posle gotovo. Evo, sada ćemo i ovu da okrenemo. Opa, vidite, hop, hop, i to je to. Nastavimo da se peče. Inače, kada ne snimam, tu je već puno, neko voli sa kremom, neko sa čokoladom, neko sa džemom, neko samo sa šećerom. To već odmah mažemo i kako su ovako vruće, dajem klincima da jedu. Sada zbog snimanja ostavljam ovako do kraja da ih sve prvo ispečemo, islikamo, ali inače to ide paralelno i uvijek su ukusnije. Naravno, možete i da poklopite sad ovdje kada ih pravite onako puno, poklopite nečim da bi ostale vruće, mada ako ih skroz poklopite, onda vam ove ivice neće biti hrskave, a ja volim kada jesu. Neko ne voli. Opet stvar navike, kako ko. Evo, i ova gotova. Ide ovdje. Sad ću jednu, da ne podmažem tiganj, da napravim, pa da vidimo koja bi to mogla da bude, na primjer, razlika. Stavljamo ovako da se peku. Na najjaču vatru. Evo, da vidimo da li ćemo ovu lakše okrenuti ili teže. Ne, isto je kao kada je podmazana. Nije bog zna kakva razlika, osim što su ove koje malo, kad pomažem tiganj, budu malo rupičastije u odnosu na ovo kada nije podmazana, ali kako više volite. Evo, i ova je gotova. Ne morate čak niti da okrećete svaki put da vidite da li je gotova. Znaćete bukvalno nakon nekoliko gotovih palačinaka da jeste vrlo brzo. Evo, sad sam ipak podmazala. Stavljam sljedeću. Tako. I peče se. Ovdje, evo da vam pokažem da možete da ih prekrijete nečim najlonskim, prosto tako ćete. I inače, kada su skroz gotove palačinke i kada ih ostane više u neki najlon, onda će duže da budu meke i lepe. Evo, da okrenemo. I sada, ako pogledam ove, dok se ova peče, mogu da pokažem, ova koja je bila bez podmazanog tiganja, malo je sada i kada je pipnem kruća od ove koja je skroz meka i rupičastija kada je bio podmazani tiganj. Sad opet kažem ko kako više voli. Evo. Opa, nema da mi bežiš, vrati se. Tako. I sada tako do kraja. Nemam šta više da vam objašnjavam, osim da možda probam da vam pokažem kako da prevrnete, ali evo, kada nekad ne stavite dovoljno, to se dešava, samo doglavite. Mislim, početnicima opet kažem. Tako, ove rupice samo da ih nigde nema, to je to. Evo, inače uvek krenite ivice prvo da odvajate i onda tek sredinu. Rekla sam da ću ovako, pardon. Provjerite samo da li je odlepljena od dna i onda ovako malo je pustite da ovako izađe napred. Hop, hop, hop i hop. Evo je. To je to. Naravno, ako niste do sada radili, možda iz prve baš ne uspe.
Možda se zalepi za plafon, šalim se neće, ali iz već drugog, trećeg puta hoće, jer evo ja nisam profi kuvar pa mi uspeva, tako da sigurno će i vama. Inače od ove smese možete da dobijete oko 10 palačinaka. Opet kažem, pošto moji mnogo vole, nama to nije dovoljno, onda to bude duplo mere uvek. Evo i taj je gotov. Idemo dalje. I tako sve do kraja. Evo, ja sam u međuvremenu, da me vi ne biste čekali, napravila ovog puta odukativno još pola mere otprilike, pošto su mi se najavila još drugari, neka deca, drugari od moje dece. Tako da, htjela sam da vam pokažem ovu stvar. Sad ovo malo što sam napravila dodatak je dosta ređe, pošto jedno dete voli baš tanke palačinke, pa ću da vam pokažem. Evo, pogledajte. Koliko je ovo ređe. E sada, za početnike, bitna jako informacija. Ako pravite baš retke, to znači tanke palačinke, gdje sam dodala samo malo više vode, jako je važno da znate da onda s ovim ćete teže okrenuti, jer kada stavite ovako ispod, one su toliko tanke kada prevrćete da lako puknu. Onda je bitno da možete onako da prevrćete, samo onako da bacate, manje će da pucaju kada ih to okrećete. Tako da to je ta mala caka ako hoćete baš tanke. Evo, sad ću da vam pokažem. Prvo odvojite ivice, pogledate ispod, ali sad kad bi ovako prevrtala, lako može ovdje da pukne. Vidite kako ako dignem, ovo ne bi možda, ali dešava se. I zato je lakše da tanke prevrnete zapravo. To je ta mala caka. Ako volite baš da su, pogledajte ovako, mogu da pokažem, kao flis papir je, baš jako tanka. Tako, ova gotova, pogledajte kako je tanka. I ostala mi još jedna. Deca su među vremenu stigla sa treninga, ko odakle, tako da uskoro žurka, ne mogu da dočekaju kraj. Evo, ja sam pripremila sve ovdje, mazalice, tako da polako preskačite ovdje i dođite preko kablova, tu su deca, a tamo su velika, ovdje su mala. Jel volite palačinke? Da. S čim ćemo da mažemo? Da vidimo, ko će prvi? Ja ću samu tako. Prvo gost. Gost. Sa kremom. Sa kremom, može. Opa, jagodica ovdje. Evo ovako. Uzmemo jednu lepu palačinkicu odavde ovako. Tako, i sada mažemo ko šta voli. Opa! Jel voliš puno krema? Ne. Ne, znači malo? Da. Ok. Tako. Na sve strane. Jel voliš mleveni keks preko ili ne? Ne. Sad neko voće? Može jagoda. Može jagoda. Evo ga, jagodica. Unutra. Hoćeš i šlag možda preko? Ne. Nećeš, dobro. Evo ga. Tako, voliš da se ovako urola, je li tako? Da. Njam, njam, njam. Izvoli, tvoja činkica je gotova. Stani tu, možeš slobodno ovdje da jedeš. Tako. Jan, s čim ti jedeš? Ja. Da, ti. Krem i mleveni keks. Krem i mleveni keks. Evo, stiže činkica. Tako. Malo kremića svuda. Rekao si mleveni keks, jel da? Evo. Dok smo mi pričali, Arijan je još pojeo svoju. Kakva je, Arijan? Dobro. Dobra. Evo. Tebi jedna može ovdje. Stiže nam Strahinja. Dođi, Strahinja, da vidimo s čim ti jedeš. Da li će neko da kaže džem od kajsije? To više niko izgleda danas ne jede. Gde si? Tu si. S čim jedeš? Može krem. Dalje. I maline, u stvari. Krem i maline? Da, nisam jela maline. To i Oli voli. Oli, s čim ti jedeš? Krem i maline. Ok, dakle 2 puta krem maline. Koliko ćete komada, momci? 5. Ti 5. Strahinja? Koliko god. Ajde, reci, slobodno. Ok, 7. 7. To vam kažem zašto ja moram da pravim duple mere. Opa. Maline. Kada ovakve momke imam. Arijan, može za tebe nova? Može. Može. Stiže. Sada. Šajkaču. Smiješ da staviš ajkaču? Naravno stavi, poželjno je da staviš. Jan, dođi ovdje tvoja činkica. Može svima da staviš, Strahinja. Evo ga, tako. Dobro, evo ga. Strahinja, ovo je tvoja, izvoli. Tako. I Oli je tražio krem. A ja ću, znate s čim ću ja da jedem? Ja najviše... Sa kajsijama? Ne, to jede Peđa. A ja volim da jedem sa šećerom. Da onako stavim unutra puno
Ne puno, lažem. Ali da stavim šećer da krcka iznutra i ja tako najviše volim. A volim da jedem i sa čokoladom i kokosom. A volim i sa jagodama i šlagom. I sada, koliko ih imamo, ću da napravim jednu po svom izboru, a to je da stavim šlag ovako. Onda ide jedna jagodica unutra. Pa može i banana. Evo ga. Banana, kaže fuj, što su mi mirne deca kad se snimaju, bože, morat ću stalno da snimam ih da budu ovako mirni. Ovako možete da preklopite ovako na trouglić, evo ga, i da dobijete jednu ovakvu lepu, pa da preko stavimo isto malo. Ti praviš Branka, fake. Može tako, i mogu ovdje da mi Jeleni. Tako, tako. Već voda na usta. Već voda na usta. Sivo spremala. Može se počne i ja dobiti. Može mama tvoju sada? Mislim da je... Može mani još jedna. Još jedna. Stiže, stiže. To ću odavde da uzimam. Ovi će baš sve. Kako? Mlevenim keks. I mleveni keks. I ja predlažem samo da mi nastavimo ovo da jedemo, ali da odjavimo. Ovo može. Kada je najbolje, onda je bre.